Inače, unutra je kompletno sve odrađeno. Od poda do krova sa kompletnom instalacijom. Slobodno možete doći. I osobna stvar je da mikroklimatski uslovi moraju da bude adekvatni. Temperatura ne smije da bude veća od 24 stepena, zato je hlađenje zbog mašina, mora sve da bude podešeno. Tako da iziskuje stvarno veliko. A inače sve odrađeno, no, kažem, najsavremenijim principom. Снимайте, вы не можете.